Veliki pozdrav svima, dobrodošli u još jedan video. Evo konačno ja da sednem, upalim kameru i krenem sa snimanjem, jer posljednji video koji sam izbacio bio je pre mjesec dana i zbog toga mi je jako žao, ali evo konačno sam sada završio sa fakultetom. Sve je sređeno, tako da imam dosta vremena i posvetit ću svo ovo vrijeme vama, posvetit ću mojim videima, mom snimanju itd. itd. U današnjem videu pričat ću o jednoj temi koju sam snimao pre možda dva mjeseca, ne sjećam se sad tačno, ali vezano je za ishranu, vezano je za moju kilažu i to kako sam ja izgubio 20 kg. Vi ste mi pisali na svim mogućim socijalnim mrežama koje imam, nekim od vas sam odgovarao, nekima nisam jer prosto nisam stigao. Jednostavno mislim da nije fair da nekome posvetim pažnju, a nekome, nažalost, zbog vremena ne mogu da posvetim pažnju. Bilo bi najbolje kada bi vi meni poslali neku poruku, neko pitanje, kada bih ja vama odgovorio i kada bi se na tome završilo, ali znate i sami da kada krenemo u konverzaciju ne mogu sa 50, 60, 70 osoba da komuniciram i to je previše iscrpljujuće i kada bih to radio, verovatno bih ono po 24 sata samo sedeo za kompjuterom i dopisivao se i pričao. Tako da, evo, u današnjem videu ću da sednem i da odgovorim na neke od komentara koje ste mi pisali, na neke od poruka. Tako da, krenut ću sa prvim pitanjem. Inače, moram da kažem, ako čujete neku buku u pozadini, to je zbog toga što sam uključio ventilator koji duva ovako u mene, zato što se trenutno pod svim ovim reflektorima u sobi imaju, mislim, jedno 500 stepeni, tako da ne bih mogao da izdržim. Krenut ćemo na to prvo pitanje koje se najviše provlačilo na YouTube-u. Dakle, pitanje glasi da li sam ja imao fizičku aktivnost u tom samom procesu mršavljenja. U prošlom videu sam ispričao sve lepo i detaljno. Moj odgovor je da, jesam imao fizičku aktivnost i da je fizička aktivnost neophodna ako želite da smršate, a i čak i kada dođete do neke vaše željene kilaže i nekog željenog izgleda, morate nastaviti s vežbanjem čisto zbog sebe i zbog vašeg zdravlja, jer jako je nezdravo ako se ne krećete i ako nemate barem neku fizičku aktivnost. Drugo pitanje koje je isto u velikoj meri se provlačilo na YouTube-u bilo je da li sam ja jeo onoliko koliko sam ja želeo i u određenim verovatno minutima, satima, da li sam ja jeo kada se meni htjelo. Sad ne mogu ni da vam odgovorim na to pitanje, zato što opet ne znam ni kako izgledate, ni da li ste ekstremno gojazni ili želite da skinete ono kao 5-6 kila. Tako da pričat ću svoje ime i pričat ću o onom što sam ja radio. A to je da kada sam želeo da skinem, pošto mi je bio jako, rekao sam da sam bio jako, jako, jako gojazan, imao sam doručak, ručak i večeru, međutim imao sam čak negde neku južinu, ali u trenucima kada sam osjetio tu glad, uvijek sam pio dosta, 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 dosta tečnosti. Ono što sam također rekao u prošlom videu, to je da vam treba velika količina vode, znači barem 2 ili 3 litra vode dnevno da pijete. Neki će reći da je to nezdravo, ali verujte mi, to su papske priče. Svi znate da se u našem sistemu, u našem organizmu, da sadrži, naše telo da sadrži 80% vode. Tako da, voda nam je neophodna i žao mi je što su svi zaboravili na vodu i što svi umjesto vode piju ili neki sok, ili bilo da je gaziran ili negaziran, ili neki čaj ili šta već, tako da pijete dosta tečnosti. To vam je jako, jako, jako bitno. Tako da sam ja u tim situacijama i u tim trenucima pio samo dosta tečnosti kako bih jednostavno želudac onako napunio i želudac i stomak, i da jednostavno ne bih osjetio tu glad. Sljedeća stvar koja je jako bitna, a koju nažalost nisam spomenuo u prvom videu i jako mi je žao zbog toga, jer je to jedna od najbitnijih stvari koje morate zapamtiti, a to je da pre nego što se uopšte upustite u celu ovu pustolovinu zvanu veganska ishrana, mršavljenje itd. itd., morate srediti vaše psihičko stanje. Možda deluje onako, ne znam, možda će nekome delovati smešno, možda će delovati nekome glupo, ali verujte mi, sve što vam se dešava u životu, bilo da je negativno ili pozitivno, dešava se, odnosno sve potiče iz glave. Osobe koje su gojazne
gojazne su iz nekog razloga, nisu one gojazne zbog toga što eto vole da jedu ili ne znam šta, duboko u njima i u njihovoj podsvesti se krije nešto što je uzrok toga što su trenutno u takvom stanju kakvom jesu. Također to važi i za osobe koje su previše mršave. Žao mi je što se opet nisam dotakao teme, ok, pričamo mi o kilaži i o debljini i o gojaznosti ili kako već god želite to da nazovete, ali ne pričamo i o osobama koje su mršave, ali ne mogu da se ugoje. Sve to što vam se dešava, to je pre svega dolazi od vaše psihe. Ne znam, evo, čist primer, maltretiranje u školi, neko ko jednostavno želi da jede, ne jede zbog toga što hoće da zadovolji sebe, već svoje emocije, i vi zapravo ne hranite sebe, već svoje emocije. A onog trenutka kad nahranite svoje emocije, nakon nekog vremena, šta vam se dešava? Dešava se to da osjećate jedno veliko kajanje. To pričam za osobe koje su gojazne, ne znam, to može da se dešava i kod osoba koje imaju problem sa bulimijom, koje imaju problem sa anoreksijom itd. itd. Šta se desi zapravo? Desi se to da vi nahranite svoje emocije i trenutno se osjećate jako zadovoljno, jako super, a nakon, ne znam, 2-3 sata osjećate veliku potrebu, odnosno ne veliku potrebu, nego osjećate veliko razočaranje što ste to uradili, ali opet iz dana u dan ponovo to radite, jer na primjer meni se to dešavalo, iako kažem, eto, sad onako kad pričam, to možda može više da se svrsta u kategoriju ljudi koji su previše mršavi ili imaju neki problem sa bulimijom ili anoreksijom, ali opet s druge strane, evo, što se konkretno mog slučaja tiče, kod mene se to dešavalo. Dešavalo se to da sam bio jako gojazan, da sam jeo hranu i da sam posle neko svaki put kada pojedem hranu, kada se bukvalno natovarim, osetim neko kajanje i to traje jedno možda sat, sat i po dva i posle toga krenem ponovo i sve u krug, i sve u krug, i sve u krug, i sve u krug. Tako da, ja vas molim da prvo sredite vaše psihičko stanje, ako je potrebno idite kod psihologa, kod psihijatra. Ja znam da je pre bilo tabu tema ići kod psihijatra ili ići kod, jer vas automatski svrstavaju kategoriju ludih ljudi, ljudi kojima je potrebna stručna pomoć ili ne znam šta. Verujte mi, svakom od nas je potreban psiholog i osoba koja će nas, da kažem, izvesti na neki pravi put i koja će nam pomoći u životu kada mi nismo sposobni da pomognemo u nekim situacijama nekada u nekom periodu života sami sebi. Što se tiče ukratko o osobama koje su mršave i ne mogu da se ugoje, video sam jedan komentar od jedne devojke ili dečka, ne mogu se tačno da se setim, koja je rekla da se previše priča o gojaznosti i osobama koje žele da smršaju, a uopšte se ne priča o osobama koje žele da se ugoje. Ispod toga sam video komentar koji je glasio da jedna devojka želi da se ugoji, i sad pitala me za savjet kako da se ugoji. Ispod toga sam vidio jedan komentar od, opet ne znam tačno ko je bio, ali komentar je glasio da treba da jede što više čipseva, da pije Coca-Colu, da jede što više masne hrane da bi dobila na kilaži. To je apsolutno netačno i nemojte to raditi sa sobom. Isto kako i osobe koje su gojazne treba da pređu na zdravu hranu, tako i osobe koje su mršave treba da pređu na zdravu hranu. Ja bih zamolio sve vas koji imate 11-12 godina da ne obraćate previše pažnje na to kako izgledate, jer ste vi još u razvoju i kada dođete u pubertet, možda vas pubertet izvuče, nekima se dešava, evo ja sam bio jako debeo, a mene je donekle i pubertet izvukao. Vi ne treba da budete ni na bilo kojoj dijeti, treba samo da jedete zdraviju hranu, ne treba da gledate, ne treba da obraćate pažnju na to kako izgledate, jer ste vi još mladi i još se razvijate i pred vama je ono bukvalno pubertet, svakakva moguća razna stanja gdje će vaše telo kroz te periode da se menja, transformiše itd. itd. Tako da zaključimo za kraj ovog videa, ono što je jako bitno pre svega i na prvom mjestu jeste da rešite problem sa, ne taj psihološki problem koji imate, da nađete uzrok zbog čega ste trenutno u takvoj situaciji u kojoj se sada nalazite. Prihvatite sebe onako kakve jeste, jer mi imamo sposobnost da se menjamo. Sutra ste gojazni, preko sutra ćete imati najsavršenije telo. Morate prihvatiti tu odgovornost kakvi ste trenutno sada. Morate se edukovati, ja ću dole ostaviti linkove tih knjiga, znam ima jedna knjiga u PDF formatu, ostavit ću vam i neke linkove
od Ane Bučević. Što se tiče vas koji ste mi tražili neke recepte i koji ste pitali i koji ste tražili neke ideje šta bi voljeli da spremite, ja sam za sve vas koje interesuje veganska sirova, veganska ishrana, napravio profil, Instagram profil koji se zove Vegan Life Bee, koji možete sada odmah da zapratite i da pogledate neke recepte koje su izašli. Tu ću se truditi da postavljam sve recepte koje vi možete sebi da priuštite, znači neću izmišljati nikakve stvari. Jeftino će vas izaći i sama ishrana veganska jako jeftina, tako da potrudit ću se i vama da ispunim tu želju. Ne zaboravite da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal, da pritisnete onaj mali zvončić kako bi dobijali opet obaveštenje kada izbacim novi video. Ne zaboravite mene da zapratite na Instagramu, Branimir Stamenić, promijenio sam sada username, više nisam Branimir Official, već Branimir Stamenić, tako da molim vas zapratite me i tamo. I to je to, mi se vidimo u nekom drugom videu, sigurno se gledamo u još nekom videu na ovu temu i to je to. Hvala vam puno na gledanju, hvala vam puno na 3000 subscribera. I to je to. Ćao.